Sve je počelo ovako. Pa dobro, sad ću reći to da se završi, čao. Da znate svi, čao. Evo, pošto ovaj snimak došao, tako je. Evo, bili smo učesnici. Ja, Krle, kao što znate, glumac i car. Krle je dao tu ideju. Dobro. Napravili smo, on je dao tu ideju da zna gdje su pare. Dobro, Krle je priznao, ti nisi priznao. Čekaj, kažem i reći. Hajde. Da je rekao da je, kod nje su pare, ja sam rekao ajde malo ću razmisliti, ne znam zato što mi je komšinica, ajde. Ali posle toga je rekao evo dobio sam, posle toga je rekao dobio sam ključ ako hoćeš da to uradimo. U međuvremenu kad je bio ova emisija, kad je bio Maca tu sad utorak, kad je bio, ja i on Krle smo išli u sobu, uzeli smo tvoj kočak, otišli smo do kreveta, kofer onaj. I ja i on smo zajedno otvorili, pare smo dali u onaj moju crvenu jaknu i fino sam ja izašao, u radionicu stavio svoj džak. Posle emisije ja i on smo otišli do radionice. Koliko je bilo? Uštekali smo, da, to je bilo, uštekali smo već pre. Ja i on smo si podelili napola, pare. Ja i on smo se podelili na pola pare. Došao sam nazad, glumac je bio vani i pušio cigaru, kako se kaže. I ovako gleda mene i kaže od daleka, aha, nešto radiš, nešto muljaš opet. Ha. I došao nazad, Krle došao isto unutra, seo glumac ga, ja mislim da ga je zvao, seo je pored njega. I glumac, ja mislim da rekao, šta ste radili ovo, ono, Krle mu je priznao za ovo. I rekao, ajde, daj nešto. Nisam priznao, nego ovako... Priznao si, rekao si. Je, ne, sad, znao. Dobro, ja sam pričao glumce, ovako je bilo. Glumac rekao, ne, traži mi glumac 500 dinara, a ina što je posunjaj da se dešava. I ja rekao, glumac rekao, evo ti imao sa 600 od mojih, ja mu dadnem. Da ne... I ja mu kažem, o nešto ću ti priznat, da ću tiš, častit ćemo te. Dobro. On je rekao, ja sam ga rekao i rekao sam da se zakunao se zaklo. I ja mu dadne 1600, to je 1600. I ja rečem, Macgu govori, malo si mu da ne progovori. Znaš? Ne, onda je, čekaj samo, i onda je on mene zvao, glumac, ja, ajde vamo dođi. Yes, ja sam došao do njega i rekao, šta je to, malo mi je to. I ja kažem onda, ajde, dam ti još 1000 svojih i da čutiš. Da, dobro. I da čutiš. Onda sam mu dao 1000 svojih i on je sve i čutio do juče. Da, ne zna da i do sada još on čuti. Posle toga, čekaj, sad malo, klupac, nek sad da kaže to ne, do kraja. Ne, sad si našao da pričaš, sad čekaj sad. Ruže je da svaljuješ sad sve na Krleta. Uopšte nije bila poenta Krle. Krle je priznao da je organizator, a ti pravi. Samo kažem ovo. Ja tebi moram da pitam nešto. Zašto si sakrio kod Mikija da ispadne da je on na kraju lopu? Ne, nije to, jer sam znao. Pa kako bi se oprao čovek? Do tada uvek su bile pare tamo. Što si ih premestio? Jer sam znao da tamo niko ne bi pomislio da bi ušao. Pa Dejan spavao na tom kreveta, čovek. Ja sam ispod, napravio sam neku rupicu ispod onoga sofe, gde je zeleno, napravio sam rupu i stavio sam unutra pare. Da stare, i tako da niko ne bi pomislio tamo da bi ušao. Kada bi tamo našli pare, jer bi ti priznao da si ti sad. Ja sam juče došao vamo.